ono što je za nas veoma važno, za naše javne finansije, za naš kreditni rejting, tri obveznice Republike Srbije, dakle tri državne hartije od vrednosti, biće od juna meseca uključene u JP Morganov indeks zemalja u razvoju. Time smo se bavili protekle dve godine. Ne mogu da vam objasnim koliko je to važno. U taj indeks ulaze samo one obveznice onih zemalja koje su dovoljno kredibilne, gde ima dovoljno likvidnosti, i ovo je veoma važno za poverenje stranih investitora, za nove emisije hartije od vrednosti koje ćemo raditi u budućnosti, za kredibilitet svih ovih reformi o kojima je i Ana pričala, na kraju krajeva i za kredibilitet ovih paketa pomoći o kojima danas govorimo.